Eto, draga rodbino i gledaoci, ovom prilikom želim da vas pozdravim, a ujedno želim da vam kažem da je ovu harmoniku mene brat poklonio za 68. rođendan, to je brat Recep. Zato ću da vam osviram jedno narodno kolo iz naših krajeva, ala Turko. Prijatno slušanje. Ostaralo se, pa ima grešaka.